Pregovaranje je jedna, mislim, jako zanimljiva tema, zbog toga što skuplja sve ono čemu čovjek teži u jednom poslovnom odnosu sa drugom stranom. Zašto? Zato što pregovaramo ceo život. Od kad smo se rodili, mi smo stalno u nekim pregovorima. Stalno pokušavamo da dobijemo nešto više, da damo što manje i stalno pokušavamo da nekako dođemo do nekog svog cilja. I to ih čini jako zanimljivim. I ne samo u ličnom kontekstu. U poslovnom kontekstu je slična situacija. Trudiš se, upoznaješ klijenta, radiš sa njim, pokušavaš nešto da mu prodaš ili da kupiš od njega, a opet da obe strane imaju zadovoljstvo postignutim rezultatom. Ovaj kurs iz pregovaranja je zanimljiv zbog toga što bukvalno adresira tu temu iz jednog ljudskog ugla. Znači, nije samo da imamo neke brojeve, neke minimume, maksimume koje ukrstimo i onda pokušavamo da nađemo neku srednju vrednost i nađemo neki dogovor. Nije. Ovaj kurs se bavi ljudima. Ljudi su u centru toga što pregovaraju. Šta su ljudski motivi, šta su njihove aspiracije, šta su želje, šta žele da postignu. I zbog toga taj kurs bojimo potpuno tom ljudskom stranom. Kako ljudi da se pripreme, kako da urade svoje tabele, kako treba i sve. I onda dignemo fokus na to šta je ono što je ispod površine. Gde je ono gde može da se napravi pravi dil? Gde su te cake? Sam kurs je obojen sa jako puno vežbi. Znači, nisu pregovaračke teme tako da ne izađe instruktor ispred polaznika i kaže ovo su dobre prakse, ovo su loše prakse, ajde sad učimo nekim tuđim primjerima. Ne, imamo vežbe, odjednom uđemo u vežbe, pregovara se od početka prvog dana do kraja poslednjeg dana. I stalno smo u tim vežbama i stalno dodirujemo važne teme. Iz različitih uglova. Nekad su to manji klijenti, nekad su to manja preduzeća koje ulazimo, a nekad se bavimo krupnim temama, kao što su key account management. Ko su nam key accountovi? Zašto su oni drugačiji od ostalih? Šta to radimo za key accounta, pa je za njega to malo sve drugačije nego za obične klijente? Što uopšte čini jednog key accounta najvažnijim accountom za nas? Šta to znači za našu firmu i šta to znači za nas kako treba njih da tretiramo u procesu rada sa njima? Lično za mene je ovo jedan od najzanimljivijih kurseva. Pre 15 godina sam počeo da se bavim tom temom. Odlazio sam na te kurseve, držao ih, čitao materijale i polaznici ovog kursa zaista dobijaju neka praktična znanja šta sa tim mogu već sutra da krenu da rade na tržištu.